Drugi deo su, da ih tako nazovemo, budžetske ustanove. S obzirom da su stvoreni uslovi, da ste im stvorili uslovi za dobar rad, mi smo čuli njihove izveštaje, planove, programe, sve to takođe zvuči dobro. Pa što se tiče ustanova kulture i javne ustanove, turističke organizacije, javne ustanove, sportski centar, Crveni krst, Centar za socijalni rad, svi imaju svoje neke specifične delatnosti. Bitno je da planirane aktivnosti sprovedu u 2016. godini, da su podržani iz budžeta i naravno čuli ste i vi probleme. Neki imaju još uvek probleme sa smeštajem ili sa prostorom, to ćemo nastojati u narednim godinama da rešimo. Neki imaju problema sa kadrovima jer mi zaista radimo na ivici mogućnosti ljudskih, kao što ste čuli, turistička organizacija na primjer ima samo 4 radnika, galerija ima samo 2 radnika, od toga je direktorka se vodi kao radnik muzeja, sportski centar ima samo 18 radnika, a organizuje i upravlja radom mnogobrojnih sportskih objekata, više desetina hiljade kvadrata sportskih objekata su pod ingerencijom sportskog centra itd. ali se ljudi trude i efikasno sprovode svoje programe.